I veliko mi je zadovoljstvo da u okviru susreta s umetnicima upravo započnemo razgovor sa Miletom Primovićem. On je nekde prvi ovako odlučio da probije ne dobrovoljno, kako smo se dogovorili. Ne idemo hronološki, naravno, susreti smo radit po dogovoru, po terminima kako smo mogli da ugovorimo, ali krenut ćemo možda baš hronološki u drugom smjeru od 80-ih godina. Zapravo početak, kraja izložbe negde i od poslednje sobe, pošto je decenijska podela, vidite, malo već predstavljeno ovih 4 prostorije. I kao što vidim, prva izložba je zapravo graduala koju je Mileta podržala da vam predstavi. Mislim da Miletu ne treba posebno da vam predstavljam, ali možda evo da kažem da je naša priča vezana upravo za početak, za prelaz sa akademije u SKC, veza između negde te scene 80-ih koji generiše novi jedan likovni jezik. To su jako bitne reference koje je uvela Lidija Meljnik u monografiji, jednom seminarnom tekstu, gde Milet ovo karakteriše kao jedan kritičkog umetnika pre svega. Da li prema istorijskom kontekstu, prema kulturološkom, potom kasnije nekih sledećih decenija političkom, ali i da uvek ima taj kritički moment prema nekom likovnom jeziku koji možda prethodi upravo sa tih 80-ih, pa možda eto to može da bude šlagor za početak. Može, ja se zahvaljujem svima koji su rešili da po ovom danu dođu ovde. Naravno, ja ću se truditi da što više vizualnog materijala negdje dokumentačem. Moram da dam neki uvod. Evo, čovjek odrasta u nekim kontekstima, pokušava da ih razume i na kraju krajeva postane profesionalac da ih deluje u njima. Nakon završene gimnazije, ja sam neki svoj život video kao veliku raskrsnicu. Lomio sam se da li da se negde posvetim pokrenutim slikama, da li ja sam jako vezan za prostor i negde arhitektura je bila jedan mogući izbor. Iz određenih razloga nisam želeo da odem na akademiju. Moj otac je to vreme predavao, ja sam htio na svaki način to da izbegnem. I onda sam nekako odabrao tu arhitekturu kao mogući kompromis. Nekako, znajući da u tom trenutku je delovalo u našoj likovnoj sredini, u matici scene, delovalo nekoliko veoma ozbiljnih umetnika koji su se školovali na arhitektonskom fakultetu, da ne pominjem, evo, imamo ovde Veličkovićev rad. Ja sam nekako vrlo rano naučio da jako uvažavam rad nedavno preminulog Đorđa Ivačkovića. Nekako mislio sam da ću moći da se bavim vizualnim umetnostima, da istovremeno studiram arhitekturu. Međutim, što nije jedinstven slučaj. Nije jedinstven slučaj, ali ja moram da priznam da su mene te studije na neki način povukle. Ja sam se odjednom našao u jednoj vrlo lepoj intelektualnoj sredini, vrlo zdravoj. Ja se dan danas družim sa tim ljudima, ali negde već nakon prvog semestra ja sam shvatio da to u stvari nije to. Ja sam imao jedan pokušaj da, opet izbjegavajući akademiju u Beogradu, odem u Ljubljani. Ovde u susedne prostorije, ako se ne varam, veliko platno Gavrijela Stupice. Ja se izvinjavam. Evo, govorimo ispred njega, zaista, i to je isto jedan slika koji me je dosta uzbuđivao. Ja sam nekako poslao pismo Ljubljanskoj akademiji, to je bilo negdje u maju mesecu i oni su mi vrlo ljubazno govorili da se kod njih prijavljuje do kraja maja. Ja sam propustio taj neki termin. Ajde, onda sam se nešto spremao u Šumatovačku, prilično inkognito. I dobro, na kraju sam se upisao na akademiju. Meni je ponovo izuzetno drago što opet u ovoj prostoriji imamo dela moje dva profesora. Znači, ja sam studij započeo od Vladimira Reljića. Ja sam naravno znao njegovo slikarstvo, znao sam i njegove ulogu u filmovima.
sam video i prepoznao taj njegov specifični humor. Moram da kažem da ta nastava prve 2 godine koja je vezana za model, za crtež, u drugoj godini više za sliku je bila, ono što se kaže, tradicionalna, vrlo tvrda i to je nešto što ja sam osjećao da meni to u tom trenutku jako potrebno. Ja sam naravno posle radeći sa studentima nekako drugačije definisao taj rad sa modelom. Drugačije u smislu da jedna studija u stvari može biti neka skica projekta u bilo rada u bilo kom drugom mediju. Ali jedan tvrdi trening crteža nije naravno radni. U 3. godini sam odabrao Stojana Čelića i tako što sam kod njega završio. Sad, ja bih... To pitanje izbora, da li je to... To je izbor, to je bio izbor i ja ću možda govoreći ovdje pokušati da rekonstruišem delimično tu atmosferu na makroplanu i na mikroplanu. Evo sad da pođemo od tog mikroplana to su sa mojim završetkom 5. godine profesor Stojan Čelić je otišao u penziju. Dakle, tu su bile posljednje godine njegovog rada, bilo je jako puno studenta i ono što je u akademiji i generalno klasama se, ja sam to čuo u 100 različitih mesta, da profesori neguju svoje male komore. To se i danas priča, često da kažem. Pa, ja mislim da se to ne može, nikako, ne može se ni statistički, nikako se to ne može dokazati. Postoje akademije gdje je to možda moglo da se prepozna. Međutim, ja ću sad reći taj poetički raspon koji je tada postojao u klasi profesora Stojana Čelića. To je, znači, recimo, s jedne strane, naš donedavni dekan, Milutin Grigorović, koji je radio jedan izuzetno rigorozan realizam, rafiniran naravno i, kako da kažem, ta činjenica da je on sarađivao sa profesorom čiji je jezik, evo vidite, apstraktnost, kako smo možda govori o tome da je taj njegov realizam postao mnogo rafiniraniji nego on se, mislim, izdvaja od svih drugih sličnih poetika. Tu je postojala jedna grupa koju smo mi malo ovako ironično zvali bekonisti. Bilo je najmanje 5-6 kolega koji su ostali dosledni do kraja, slikajući modele na ljuti. Bilo je to vreme kad su na akademiji bili ozbiljni, da ne kažem profesionalni modeli. Oni bi namestili u sve klase, tako jednu skala Meriga, Štefelaja. Bilo ih je 5-6 različitih, oni neki od njih možda nisu baš svi živi danas, nažalost, ali prisutni su na sceni oni koji su prisutni. I s treće strane bili su oni koji su malo možda postavno bili nazivani konceptualci. Neki od njih su i danas prisutni na sceni, neki su se izgubili, neki nažalost isto više nisu živi. Recimo Gradimir Đerić, jedan ljudi koji je izlagao u toj zajednici prostor na kraju 70-ih. On se kasnije selio u Svanu. Nedavno sam saznao da nije primimo. Tu je neki Darko Ristić. Sad tu su bili recimo Jusuf Hadži-Fejzović, jedan umetnik koji je kasnije u sarajevskoj sceni bio prilično aktivan i koji je unosio jednu vrstu relaksirane duhovitosti u sve to. Tu je naravno bio i Zoran Belić, koji sada živi u Americi, u Kaliforniji, bila Milan Pavlagojević. Tu su sve ljudi koji su bili negdje vezani za studentski kulturni centar. I ja ću se možda vratiti na tu atmosferu na akademiji, ali ja moram da kažem da nekako paralelni oslonac je nekako bila ta takozvana radionica studentskog kulturnog
zalog vitalizma opstanka na sceni. A da li je to neki formativni period iz izgradnje metodologije rada? Da, apsolutno. Ja sam shvatio i vidjet ćete, ja ću prvo pokazati ovu jednu izložbu, ali kasnije ću se vratiti na ovu tačku jednim drugim radom. Ja sam naime, kažem ja, osim što sam imao slikara u neposrednom susedstvu mog odrastanja, ja sam deo jedne nevjerovatno razgranate porodice i drago mi je da ovdje ima i predstavnika. Moj otac je imao naime 11 braća i sestara. I nažalost, iz te generacije više niko nije živ, ali mi nismo na neki način tipična srpska porodica u tom smislu da svi sa svima razgovaraju. Neki su bliži po interesovanjima, neki su tehničke inteligencije, neki su ovo, neki su ono, ali ja sam na neki način u toj nekoj naklonosti prema starijoj umetnosti, od koje ću i kasnije još posvetiti, negdje se blisko družio, da ne kažem odrastao sam sa Blagodom Pešićem, koji je u stvari moj sestrić. Njegova baka je bila rođena sestra moga oca. Mi smo negdje delili interesovanja prema, ali kažem, umetničkom ili istorijskom nasleđu i pre nego što smo dobili vozačke dozvole, išli smo biciklima, naše baze su bili u zapadnoj Srbiji, u tom mestu dakle moj otac i u tom Guči gde se moja tetka udala. Mi smo i pešačili, podragačili, išli smo i nekako iz tog nekog odrastanja, moja prva izložba samostalna u Galeriji Studentskog kulturnog centra su u stvari bili neki, da kažem, konceptualni radovi, više neki crteži, negde na tragu toga što ja zovem kasni ili barokni period beogradskog konceptualizma, ali nekako smo osjećali, ja sam osjećao da to malo sad sputava, da je to jedan malo istošen jezik i onda jedno tako diskutujući smo rešili nekako da probamo da napravimo neku zajedničku izložbu u prostoru, neku instalaciju i to je rezultat toga je ova izložba koja se zvala Gradua. On je tada recimo absolvent arhitekture, on je absolvent arhitekture, tada on je kasnije, da, prostorno razmišlja, on je kasnije radio u Zavodu republičkom za zaštitu spomenika kulture i projektovao je nekoliko, ne mnogo, ali vrlo rafiniranih i zapaženih gradova, prilike za sve što je projektovao je dobio po neku nagradu. Ili nagradu Salona arhitekture, ili nagradu grada Beograda. Ovo je u stvari na nekom kontekstu i konceptu cele te izložbe je u stvari bila neka numerološka podloga, to su bili, mi smo pokušali da napravimo jedan, kažemo, integrisani ambijent ili prostor u kojem se mogu pratiti brojevi 1, 2, 3, 4 itd. Ovdje postoji na desnom zidu su i neki radovi, jedan ciklus crteža, odnosno grafika i crteža i jedan više vojnovite, to je jedan malo geometrijski razvoj, također koji je neka vrsta eha ovog prostornog. Ovi crteži su zapravo, ajde da kažemo, prošla godina je bila godina Bilanskog edita i po celoj Srbiji je predstavljalo ono Hoc Signo Vinces. Taj rad se zvao Hoc Signo Vinces
iz raznih, iz zaista raznih oblasti su. Evo, to je taj pogled ponovo na cijelu tu postavku. Sad, ovo je jedan rad sa kreće godine i on u stvari negde govori, da, njemu sam baš htio da se vratim, on se zove isto na latinskom hic fuit, ovde je bio. Sad, ta sintagma se često pojavljuje kao deo potpisa starih elektrika, Van Eyck se uvek tako potpisivao. To govori o, doslovno prevedeno, to je, može se prevesti, ovde je bio. Ja sam se u stvari zapitao, u kontekstu ovog rada stoje ta neko pitanje, što to znači biti negdje na nekom mestu. I zapravo ove vertikalne, horizontalni redovi su, svaki horizontalni red je asocijacija na tu sintagmu biti negdje na nekom mestu. Bilo u snu, bilo u stvarnosti, bilo u crtežu, bilo u poetičkom smislu. I ja ovaj rad smatram dosta značajnim za sve ono što sam kasnije radio, u smislu da on negde možda nagoveštava i ja ne mogu da kažem da sam ja to svesno radio negde na početku svog rada, ali ranije u našoj sredini se jako cenila to neko ostajanje u istom rukopisu, modalitetu, ne toliko generacija mojih profesora, ali i oni, naravno, ali generacija profesora, mojih profesora je jako držala do toga da se iskoračuje mnogo, da svaka slika treba da predstavlja novu stepenicu u kontinuitetu jednog istog jezika. Meni to nekako intuitivno nije bilo prihvatljivo. Ja sam nekako hteo sebi da otvorim to dvorište, taj prostor, da mogu u svakom trenutku da se bavim različitim stvarima. I to je nešto što nosi određeni rizik. Iako će vam danas svako reći da to više nije toliko presudno, ali ja mislim da je u kritici i u prihvatanju umetnika prosto je onako se baca jedan skeptični pogled na nekoga ko ima taj običaj da iz jedne priče naglo napravi rez i pređe u drugu. Ja sam kasnije, ja ću ovde namerno ostaviti po strani onaj segment koji se bavi, koji dotiče ono što radim u književnosti, ali svaka moja knjiga je zaseban projekat i često nema nikakve dodirne tačke sa onim koji će uslediti kasnije. Tu ima i anegdota, meni prije 10 dana izašla knjiga o Francusku, to je roman Ovo bi moglo biti vaš srećan dan, koji je pisan za vreme bombardovanja. Supervizor tog prevoda je bila jedna Bugarka, koja predaje na Institutu za orientalne jezike. I kao da se jako dopala ta knjiga, bez obzira, to je stara knjiga sada, ali ona je letujući u Bugarskoj kupila bugarsko izdanje Vrtov Veneci, koje je prevedeno tamo. Ona je rekla, i taj mi se knjiga dopada, ali ja ne mogu nikako da shvatim da je to pisala ista osoba. Ja kažem, rekao, to sam baš hteo da čuo. Da li je taj duh možda pluralizma ili možda nekog, što bi vidjeti rekla, postmodernog? Postmoderne razloženosti ili subjekt ekonomije. Ja ne znam da li ću sada ispravno citirati, meni se dopalo nešto što je Umberto Eco negde nagostio, to je da je paradigmatično mentalno obolenje moderne paranoje. Zato što uvek ide iz istog tog jezika, uvek se i dolazi do nekog jurenja da se od radikalnog napravi
još radikalnije, od avangarda do neoavangarda. Znači, uvek nekako postoji ta neka jurnjava za sopstvenom sebi. Sad, taj rez o kojem mi govorimo u početku 80. godina, to je taj postmoderni rez, iako je postmoderna kod naših tradicionalista, oni su za nju čuli naime kada već više nije bilo važno, 10 godina kasnije. Počne da kada da 76. godina nije. Pa tako je, ću se dotaći tih prevoda, to je isto jako bitno, ali je meni bilo ovako zanimljivo da negde na kraju 90. godina naši tradicionalisti počnu da govore, odnosno da proklinju postmodernu kao jednu anacionalnu stvari. Ali to je sve skupa druga priča. Da završim, to sam rekao nekom, Umberto Eco je rekao da je paradigmatično mentalno govorimo postmoderne šizofrenije. I znači dolazi do jednog rasapa velike priče i ja ne znam, verovatno po mom temperamentu ili po svemu je meni ta situacija odgovarala. Mene često pitaju da li sam ti pisac ili slikar, ja kažem ja sam šizofrenik u tom smislu. Ja ne znam da li sam više vizualni umetnik ili pisac. Ali dobro, koliko onda ovaj upravo rad govori jezikom te nove klime 80-ih ili još uvek ima neki odnos prema toj post-konceptualnoj, tako kažem? On je negde na razmeđu i zato meni je jako preocen, zato što negde nagoveštava tu, ne samo tu postmodernu razlomljenost, u medijskom smislu on pripada ranije toj epohi, ali u onom značinskom, da ne kažem, konceptualnom smislu negde već govori o ovim radovima koje ćete vidjeti vrlo brzo. Ovo je deo jedne atmosfere u klasi. Tu vidimo mog profesora. To sam ja, zapravo neko me je tajno slikao sa ove galerije u toj klasi. Mislim da to je već bila, mislim, 4. godina. Ja sam tad radio te velike formate koji su bili na podu, vidjet ćete i nešto od toga. I moram da kažem da negde početkom drugog semestra, 82. godine, mi smo već nekako prelomili i atmosfera uopšte u gradu se jako ubrzavala. Ja bih mogao dosta da vam pričam i o možda je potrebno, možda nije, nekoj svoj političkoj pozadini svega toga. Pa ne znam, način na koji smo mi to videli onda i način na koji to ja vidim danas nisu baš sasvim podobni. Zato što nekako su se mnoge grube stvari desile kasnije i bacile su naknadno svetlo na svetlo. Pa valjda su se i neki ljudi promenili, ali postoji neki koji su onda bili vlast, koja sebe smatrala vrlo liberalno, a koji su danas vlasnici, slobodno mogu da kažem, fašističkih glasila. Ušta u Gojan Pečar. Nekako mi nismo mnogo obraćali pažnju na to ko vodi te. Mislim, mi smo dobacivali, što bi se rekao, do Biljane, koja je stvarno dobronamerno uvek bila, ali nekde uvek u tom nekom vrhu su bili ti neki ljudi za koje smo mi mislili da pripadaju istoj toj nekoj grupaciji liberalnoj, da bi kasnije događaji prikazali u nekako drugačijem svetu. Sad ja, moram da kažem, ja pripadam generaciji koja više ništa nije morao. Tito nije bio, Tito iz
to je bio jedan dosta nepodesan i mračan prostor. Onda je profesor zamenio tu klasu i mi smo otišli u zgradu u Konavljansku uliciju, jedan prekrasni stakleni, jednu klasu koja je u stvari napravljena ispred. Ta zgrada u Konavljanskoj je bila napravljena po istom projektu kao zgrada u Mila Milanovića. To je bio takozvani Kunova projekt. Mislim, ja sam kasnije se malo i bavio tim prostorom u knjizi Stari i lepši Beograd. Ta bliskost centru vlasti je na neki način odredila lokacije i Kunove i Milanovićeve i Osmanićeve. To nije uopšte slučajno, zato što je Kunova radionica i taj deo akademije delio ogradu sa tipom. Mi smo išli na tu školu uz Kritke, Paunova i Riku, Leoparda, koji se nisu naravno videli, su bili iza visokog zida. I ja moram da kažem, Kun je, dok je bio živ, ja ga nisam zatekao na akademiji, recimo, on je uvek dobijao štenja iz Titovog, iz Reksovog legla, do Luksora, sve od Luksora. Ja mislim, i onda je ta bliskost u stvari presudila to zgrada. Kada smo mi upisali drugi semestar te godine, kada smo pošli na akademiju, u školu, zatekli smo celu zgradu okovanu drvenim palisadama. Tu je bila prijavnica, tu je bio policajac, mi smo se upisivali. Niko nije hteo ni znao da odgovori zašto i koliko dugo će to sve trajati. Da bismo jedan dan, kad smo došli kao kod Franca Kafke, ako zatekli po vertikali polovinu zgrade. Jedna polovina nije postojala. Znači, to je sve se dešava u februaru 1980. godine. Tu su bili neki radnici koji su nas terali da iznesemo udaljeno radove, štelaje, sve. Onda su ispitali profesora kako profesor ređemo sad sa radovima, Reljić je na svoj veoma duhovit način govorio da ih okačimo na veze, što je bila aluzija na ruske nezvanične izložbe, ali da prvi red ostavimo slobodan, da kada dođu kozaci imaju gde da vežu konja. Sad, mislim, to je bilo nekad u stvari gde mi nismo, ja nisam stvarno mogao da zamislim da će jednog dana doći kozaci. Da. U 90-ima su došli neki folklorni ljudi. Sad to je meni jako zanimljivo pitanje, kako u tom trenutku, možda je sada ovo baš što si rekao, iz današnje perspektive to drugačije izgleda, kako u tom trenutku u jednoj instituciji kao što je Rudarski kulturni centar mogu da postoje tako različite ideološke pozicije u nekom suživotu, a da se to možda čak i ne primeće 80. Da jednostavno, možda i danas projektuje možda one postoje, ali još nisu toliko profilisane s tim posledom 90. Odgovor na to pitanje možemo dobiti iz 90. Da. Znači, 80. su malo delimično mitologizovane, više u popularnoj muzici, manje u vizualnim umetnostima. I ja se stavno vraćam na to, ajde da kažemo, najvažniji album ili LP tog celog novog talasa. Svakako je Ploča odbrojene poslednji dani grupe Idoli, a opet i ti protagonisti su imali svoju zanimljivu evoluciju, do duše ne u 90-ima, nego posle 2000-te. Ali neki, u toj jednoj pesmi postoji jedan stih koji bi se mogao uzeti kao moto tipa. A to je, taj stih glasi, gledam sa svog balkona na barikadu. Ja kažem, iz moje generacije gimnazije niko više nije, iz mog razreda, niko nije išao na radne akcije. I mnogo godina kasnije u nekom društvu pokušali smo da se setimo da li tako bilo uopšte. Ja sam se setio trojice, a onda me taj prijatelj, to je bilo u sredinu 90-ih, onda mi on rekao, ja da sam na tom mestu ne bi se s tim baš tako šalio, pošto su ti koji su išli tada na razne akcije, postali vrlo važni ljudi u diplomatskom, ekonomskom i
rehabilitacija počela kada je Novan Despotović, koji se tad vratio iz vojske, došao kod nas na akademiju sa nekim predlogom da se te nove pojave, mi smo tada bili ja sam bio 4. godina, da se nekako to prikaže prosto. Ja sad moram da napravim i digresiju u jednom drugom pravcu. Znači, mi smo školovali i sazrevali i počinjali da izlažemo u jednom drugačijem državnom kontekstu. Mi smo živeli u zemlji koja je imala 20 miliona stanovnika, koja je bila policentrična i u čim pasošu nisu bile potrebne vize osim za Grčku. Ali i to je iz nekih sasvim drugih tema. Ja sam počinjući studije, i to su možda neki zanimljivi usputni dele, budući da sam već rekao da sam bio vezan za neku stariju umetnost, ja sam posle prve godine arhitekture radio kao crtač na arheološkim iskopavanjima na Gomolavi, to je jedan veoma važnih neodijskih fakulteta. Kasnije sam sa svojom profesorkom tehnologije Ivankom Živković, ona je vodila, mi smo radili neko vreme koje se sada ovde se sad, svima su puna usta zaštite baštine, a novac za to se negde cedi iz Drenovine i pitanje u kom stanju su naši kapitalni spomenici. Tada je bilo novca za igru i mi smo kao studenti mesec dana provodili tokom leta na skelama, na restauraciji. I od tog novca koji bismo zaradili, mogli smo da putujemo po Evropi integralno za mesec dana. Ja sam na jednom od tih putovanja, već sam bio uveliko student, meni se tako desilo da sam nekoliko kapitalnih izložbi video pukim slučajem. Kada nas je Biljana odvela od Isada prvi put, tada smo bili na otvaranju čuvene izložbe Švarac, koja je tematizovala crnu boju u modernoj umetnosti od Maljevića. Tada smo upoznali ne samo Borisa, nego i Edi Reinhardt. Kao studenti balavci smo razgovarali sa ljudima koji su tada bili nezamislivo visoko. Kasnije sam od nekih slučajne okolnosti bio na toj izložbi koja se posle mnogo govorilo, to je izložba Magicien de la Terre, Žaničak zemlje. I sad jedna od tih izložbi koja u to vreme bila veoma značajna je bila Westkunst. Ja sam nekako vremenu dok se oformljivala moja misao o tome šta ja treba da radim. Znači, izložba Westkunst je bila u Kelnu, na sajmu. Tada sam prvi put video i spoznao Fluxus, koji je tada bio prikazan u jednoj impresiji. Ja sam naravno posle saznao da u Beogradu, u instituciji koje ti radiš, postoji... I sprema se izložba upravo da sad Fluxus. Da, dobro, to je jedan, to je jedno. Znači, kompletan pop art, da ne govorim šta je sve tu bilo. Ja sam nekako tog pop arta uvek više volao Richarda Hamiltona nego Amerikance. Recimo, tamo sam vidio originalu, taj čuveni kolaž Hamiltona koji se zove šta je to što današnje domove čini tako drugačijim, tako privlačnim. Tu je čak bio i čuveni Rauschenbergov brat koji se zvao William de Kooning obresnom jezicom. Mislim, vrlo dobro, ta izložba je bila mnogo davno, ja pamtim, a to imam to izgledu pamćenje, pa nekako imam tu izložbu u prstima, što da se rekao. Ona je imala poseban segment na drugoj lokaciji koji se zove Hojte danas. I tu sam onda prvi put video tu neku, da kažemo, slobodu. Nije to što je tad bilo prikazano, nije to sve na kraju, kad se podvukla crta, nije to bilo sve kameni međaši umetnosti 20. veka. Tu su bili i Klemente, i Hitler, bile su i Nemci, Penk,
Alliance, Schnabel, Erik, mislim da... To je neki prvi susret s tom, recimo, klimom 80-ih. Sad, kako kažem, mi smo već bili na tragu toga negde, Zagreb je uvek imao u toj polivalentnoj Jugoslaviji, Zagreb je uvek imao nekakvu potrebu da prvi to nekako kodifikuje, pokaže, tako da su kolege iz Zagreba već imale neke izvodbe samostalne u trenutku kada je ova izložba Jelena Despotović zvala New Now i ona je bila u Pinkiju, to je 82. Kao što vidite, ja ću sad pokazati i posebno radove, ali ova izložba koju si ti pomenuo, koja na kraju se odigrala krajem 83. godine, ti radovi su već bili, to je slika u ovoj oblasti. Ali evo, to je ono što mi smo negde bili ipak negde početnici s jedne strane, s druge strane negde malo na margini, tu smo i bili dugo, pa smo se onda posle i vratili u 90. godinama kada su urušene institucije, znači mi smo bili negde na, ajde da kažemo, pragu nekog mainstreama, pa smo onda nekako svojevoljno se vratili u neku alternativu, bar eto tako vidim. Prisilno, recimo. Prisilno, ali alternativa je uvek jedno plodno mesto. Dobro je za razmišljanje, ali mislim da ne verujete da se mnogo dašu po ramenu i kad vas dive, ja više volim kad ljudi imaju nešto primeću, što se reklo, ali mislim da Despotović tada i mi kao studenti smo mogli da dobijemo samo tu neku čudnu galeriju u Pinkiju. Da vidite, ove slike koje su kasnije prikazane kao celina u Domu Omlina, one su visoke 3 metra, ova galerija nije imala slike. Vidite da su ovi segmenti malo... Da se vuku kako. Da, sa leve i desne strane ulaza u taj prostor je bio ovaj rad koji se zvao Persijsko pismo. Dobro, u dnu je ova malo slomljene stvari. Ovo isto sa te izložbe New Now, rad jedan iz segmenata koji je u stvari u nekom prostornom smislu bio neka evokacija, da kažem, ikonostasa i možda te neke nagovešte, neke ambientalne postavke. Evo, ovo su ta dva... Opet pismo je tu. Da, to je to, taj rad koji ste videli u crno-beloj. Kako meni je zanimljivo, ovi su rađeni naravno u klasi, to je 4. godina, ovdje se još vide ta vrata koje su tada delila, ali sada dele dve klase, to su ogromne, jedno više križno vrata, tada su delile Čelićevu i Miševićevu klasu, sada dele klasu koja radi 1. godina od klase Gordana Nikolića. To je jedna bizarna anegdota, znači ovo se može shvatiti kao neka vrsta elektrizma, ali je meni u stvari to pseudo, neka igra sa nečim što je realno i što je nešto pseudo uvek nije. Da, to zapravo nije pravo pismo, neka pseudo ili znakovno, recimo neka. Pa ne, gest, znači čist gest, bez nečega, ali mi je bilo zanimljivo, ja sam na mojoj godini tada studirao jedan kolega koji se zvao Mohamed Šahade, on je bio Palestinac. Palestinci su u to vreme živjeli savršeno, kod nas su dobijali 2 stipendije, od PLO-a jednu i od naše države drugu. Mohamed Šahade je prije nego što je upisao akademiju u Beogradu nekih 8 godina studirao agronomiju u Moskvi, tako da on vrlo lepo života proveo van svoje naplaćene domovine. Meni je bilo bizarno to što on pokušao da pročita šta da piše. Da, evo to zato da se odločismo. Ovo su, ja moram kažem da na neposredno pred tu izložbu Nastakir Rušić, Nada Lavanja i Vlada Nikolić su svoju, ajde da kažem, umetničku karijeru ili što je počeli u toj zajednici za prostor. To je bio ta druga polovina 70-ih, kraja 70-ih. I oni su otprilike u isto vreme kada su počela ta neka komešanja i povraci i te diskusije da li je povratak
bili zbunjeni. Bijenale mladih u 1981. godine u Parizu je doneo jednu sasvim drugačiju sliku. Ljudi naši koji su bili tamo, koji su se vratili, bili su potpuno zbunjeni. I ja se sećam, u SKC su bile diskusije o tome šta to, ta promena, šta to znači. Tako da, nekako u trenucima kada je počelo pripreme te izložbe u Pinkiju i New Now, nekako, ja sam počeo se družiti sa njima i nekako jedan trenutak tako je rekao, pa ajde mi imamo tu grupu Alter Imago, oni su već izlagali na Bijenalu u Rijeci, bili su izabrani za Parijski Bijenale, za druge. Onda je rekao, pa ajde što, kao, ajde da radimo zajedno. Ja sam rekao, hajde. Ja sam u tom trenutku već imao neke svoje, recimo ta izložba koja je na kraju bila u Domu omladine je već bila izvedena jednim delom, ali nekako je, kažu da su te neavangardne prakse i uopšte avangarda, da su oni dobar pledoje za određene grupe, a da su grupe prosto teorijski nemoguće u jednom ovako individualističkom. Sad, Alter Imago nije bio grupa ni nalik ovim koji su postojali u našoj umetnosti od 70-ih ili ne daj Bože komunama. Mi smo prosto bili prijatelji i nekako svi smo imali, barem delom, taj konceptualni background i negdje je bio dogovor da se izložbe ili kada dobijemo poziv, znači da u stvari prvo postoji neka vrsta diskusije, da svako radi svoje radove koji bi se nekako uklopili u neku priču ili u neki ambijent. Znači, da li tu postoji neki element zajedničkog rada? Postojali su nekoliko radova koji smo namerno ukrili zajedno, ali ja se bojim da ti radovi više nisu u ovoj zemlji i dosta te umetnosti je bilo na efemernim materijalima. Pitanje je toga šta je od toga danas ostalo i šta se može sondirati samo na osnovu neke dokumentacije. To je problem u zoologiji, moram da kažem, i isto. Da, to je za vizualni tih radova. I posle izložbe New Now je usledio jedan, ja moram da kažem, rafal izložbe. Znači, tek početak 80. godina za nas je bio neka vrsta euforičnog strana. Vrlo brzo posle izložbe u Pinkiju je Jadranka Dizdar, tada mlada kritičarka, napravila izložbu Mlade 80... Let bez naslova. Izložba u paviljonu Cvijeta Zuzorić, koji tada nije bio ovako sramno ogromno kao danas, koji se još nekako držao, da kažem. Koncept Jadranke Dizdar je bio mnogo širi, on se nije ograničavao na tome što se tada izvala nova slika. Ona je ponudila jedan vrlo širok krug tada mladih i mlađih umetnika. Ja negde imam taj katalog i ono ne kažem da dosta umetnika koji su tada bili i koji su radili vrlo različitim jezicima su negde i činili kasnije važan deo ove scene. Neki od njih su, nažalost, se izgubili, reći ko ću reći, negde više nisu tu, kao recimo Radila Đurović, jedan izuzetan umetnik, malo po strani, Sanja Rejić, jedna umetnica koja je na jedan vrlo svež način dala neko svoje viđenje pop arta, ona se isto iselila negde u neku Afriku. To je sad isto jedno pitanje, možda generacijskog nekog talasa. Pa jeste, mi su bili po godinama stariji. Da, koji su otišli. Ona je, mislim, bila generacija Jagila Vešović. Neko je otišao u inostranstvo i na ovaj ili onaj način održao kopču sa ovom sredinom. Neko je otišao prosto napravio totalno. Tako da možda konsultovanje tog kataloga izložbe Let bez naslova bi bilo zanimljivo, ali to je možda prva izložba gde smo se mi na neki način kao Alter Imago pojavili i da su to bili radovi koji su bili dogovoreni. Znači, nama je pripao onaj, ja nemam, nažalost, pogled na celu tu postavku, nešto drugo, ali ceo taj front je
beogradska, nego i jugoslovenska recepcija te umetnosti, kao čitave jedne generacijske scene, koja je vrlo brzo, možda čak i predstavljanje na venecijanskom binalu. Pa, veoma veliko, da. Što je isto negde... Da. Ja ne znam da li će se sada u trenutku kada mi više nismo u ratu, nismo to znali. Nadam se. Te godine je bila karakteristična jedna vrsta asimetrije i ja sam o tome govorio u emisiji kod Biljane Vidimon, koji je tu, i kasnije sam dobio preko nosa od jedne osobe, u jednoj knjizi koja se zvala Autobusni ljudi, ali ja ću sad ponoviti to što sam rekao kod Biljane u emisiji, jer ja apsolutno stojim za to. Znači, kako kažem, Beograd je bio, volili mi to da priznamo ili ne, ili volili to naši nekadašnji zemljaci da priznaju ili ne, ipak predstavnica jedne zemlje, za koju sam već rekao da je malo 20 milijuna. Kada čovjek uzme Lenjev i sastavi naše dve imperijalne predstavnice, a jedna se zove Beč, a druga se zove Istanbul. Kada čovjek uzme Lenjev i sastavi ta dva grada, ispada da na toj trasi jedini ozbiljan grad ovaj grad u kojem mi sada sedimo. Taj grad je imao svoje drastične padove. Kolektivno nešto što apsolutno nisam mogao da prihvatim nikako. Ali, čak i u recimo trenucima bombardovanja, ja sam znao da taj grad ima tu, za to nismo mi zaslužili možda. Nego ta lokacija je ta koja daje tu energiju i tu moć samo obnavlja. Pa da li to možemo da priču o geniosu loci? Pa jeste jednim delom, to je ono što kažem metropolitanski duh. Znači, kosmopolitski duh ovog grada je uvek imao potrebu da dozove ljude iz drugih sredina i da ih pokaže ovde, ne bismo li se mi uporedili sa drugim. Sad, druge sredine u Jugoslaviji, nažalost, nisu imali tu dimenziju. Znači, iz moje generacije, apsolutno svi protagonisti zagrebačke scene imali su izložbe u goroj varijanti u Domu omladine, bolje varijanti u muzeju salonu, muzeja Zagreba. Kada se podvukla crta na kraju decenije, jedini je Mrđan Bajić imao izložbu samostalnu u Zagrebu, muzejsku, i moja izložba je bila zakazana, otvaranje trebalo bude 15. septembra 1990. godine. Prilike tog dana je neka raketa pala na zgradu koja se nalazila preko puta nekadašnji muzej. Znači, slovom i reči, to je to. Znači, da nije počeo rat, imao bi ja izložbu i to bi bila dvojica. Mi sličnu sad situaciju imamo u Križevlju. Znači, ja volim to što su hrvatski autori ovdje prisutni, što se preštampavaju, što se te knjige prodaju ovdje. Obrnuto ne postoje. Znači, obnovili smo tu neki malo. Tako da, koliko je to bilo negde obaveze, da kažem, iz pozicije muzeja savjene institucije koje je formirana kao jugoslovenske muzeje? Koliko je to bilo obaveze glavnog grada da ne teži tom nekom, da tako kažem, sve uvek možete da gledate iz dve potpuno različite sredine. Ja sam opet na tragu ovoga što sam već rekao, uvek to doživljavao tako. Znači, ako je ovo neki centar, iako je to muzej, mi malo kasnije ćemo vidjeti taj 86. sene Zlatana Bijenala. Ljudi ne znaju, mislim, mi smo živjeli dugo u neznanju, da smo živjeli, naša država se zvala Socijalistička federativna republika Jugoslavija. Da je bila Jugoslavija bila, da je bila republika isto je bila, da je bila socijalistička bila, ali federativna ona bila nije. Ona je bila konfederativna. Znači, to je bila konfederacija. Ja sam na Bijenalu u Veneciji izlagao izboru slovenačkog selektora Andreja Medveda. On je bio jedan, galerije Meduze Voža u Kopru su bile galerije koje su odnosno
izlagali Emeric Bernard, Nina Ivanić, Zvezdana Bio, ja i možda Slav. Da, jeste. Znači, iz 3 republike. Svakog umetnika je finansirala posebna država. Ja sam 5 godine bio u vojsci. Trebalo je, ja nisam još nešto želeo da idem, odnosno, shvatio sam da mi je to velika administrativna komplikacija, međutim, ti oficiri u Somboru su bili zapeli da oni su pisali molbu u moje ime, to kao da se meni vrati pasoš, da ja odem na to otvaranje, i onda na kraju, ja sećam, Čana Bizorka je bio načelnik generalštaba, on je proučavajući te molbe i dokumenta zaključio da, to je napisano, da Venecijanski bijenale nije izložba od saveznog, nego od republičkog značaja. I zbog toga da se pa zato što je video da je meni finansiralo Ministarstvo Srbije. Taj neki put od, ajde kažemo, alternativnih, to što je Zoran pitao sada, taj put od alternativnih prostora do centralne muzejske institucije je za tu moju generaciju bio nestvarno kratak. Nestvarno kratak. Znači, ovo je prizor, odnosno Alter Imago na izložbi Prepoznajte salon. Zanemarite ovo što ja peć. Tu ćemo u drugim izdanjama da Izmislit ću Photoshop. To je dakle izložba Mladi 82. Sad to je već prisutna ta ekspresivnost. I ono što je u meni bilo nekako, ovo je iza ove delen, ja mislim da je to isto u kolekciji Muzeja Savremena, Tahirov rad, vrlo značajan. U sredini ove baldahin je moj rad, levo je Vlade Nikoliće, ovaj fragment je isto deo mog rada, a ovi stubovi su Nada Lavanja. I to je sučesac. Dobro, znači veći deo odme, znači neka recepcija što je moja priča, je bilo vrlo lako. Međutim, i dalje je to bilo negde, iako je to bilo u centralnoj muzejskoj instituciji, to je bilo i dalje negde na margini. Uvek je postojala ta neka čaršijska politika koja je imala svoje favorite i to je legitimno, ali već sledeće godine, ja već sad malo da vodim ove baldahin sam imao, što je sve? Doće vam, Može tako. Tako. Ovo je prilikom postavke, znači ovo je tenica. Kritike, ja se sećam jednog prikazao Ninu koji je bio na 2 stranice. Čekaj da je ovo i izustupno. Tu izložbu je radio kustovski tim Ješa Denegri, Jadranka Winterhalter, koja je kasnije otišla iz Zagreb i i sad kao prilike da se uspostavi neki kontinuitet tih ekspresivnih, tih veoma mladih ljudi koji su pali s neba i zbunili sve. Sad, da ne bi baš mi tu nešto sami po muzeju, pozvani su, prepoznati su, ajde da kažemo, nekoliko, ajde da kažemo, prethodnika. Pa je, ako se sećate, na toj izložbi izlagao kolega Milan Marinković, možda Peđa Nešković. Kako još dobro? Sad, generalno je, odlično je bilo, znači kritika se prvo zapitala ko su ti kustosi koji mogu unaprijed da kažu šta će biti umetnost sledećih 10 godina. To je bilo prvo. A onda je u tom prikazu minus detaljno su se razmatrali radovi, čak jedan po jedan, Cileta, ne znam, ovog, onog, svih tih ljudi. I
te odvratne neonke, ali dobro. To je takođe svako prilike imao neki svoj rad, znači prvo ide Vladin, pa Tahirovi, pa Nadin, pa ovaj veliki politik je bio moj. A da je u originalu bilo na nemačkom? Da, Size Trojene, ja sam to da. Ovo je sad pogled taj pogled na neki... I sad, prosto je nevjerovatno, to je bilo, znači, kako govorilo se o nekom, mi smo često citirali Darta, uživanje u slikanju, naravno, sve to što smo mi radili je bilo nekako malo nejasno ljudima, mi smo se, znači, do Tahir i ja trudili da u tim katalozima napišemo neke tekstove, ja sećam, oni su ti prvi tekstovi bili toliko nekako pretenciozni, ja sam 2-3 puta, mi smo uleteli u tu neku tipičnu početničku, da kažemo grešku, da nešto što je nejasno pokušavamo da objasnimo nečem što je još nejasno. Oni su vrvili od nekih stranih reči i ja zaista moram da kažem da posle 2 ili 3 teksta nekako, jedan i meni to sve nekako puklo pred očima i rekao sam ne, idemo kratko i jasno i kao što su u tome što smo mi radili, kritika je često prepoznavali, koristila reči, citat, metafora, jedno za drugo, treće, nekako ja sam se trudio da to što prati naš izgled u stvari bude jedan metaforičan tekst. I onda su se ti tekstovi, otud ja u celom tom polju književnosti, mene često ljudi pitaju kao, pa jesi ti ovo, ono, nekako su se ti autopoetički tekstovi su počeli da se odvajaju od materijala, koji su dobili tu neku jednostavnost i u jednom tekstu terađen za Nišku Gradinu, koji je bio, mi smo kao autori NATO pripremili 2, kasnije se pokazalo vrlo značajna temata, jedan broj je bio specijalni posebni tematski broj polja novosadskih, u kojem sam ja, mi smo dobijali neku literaturu iz inozemstva, što se kaže, meni je dopao do šaka jedan tekst, jednog meni potpuno nepoznatog autora koji se nevjerovatno privukao. Ja sam ga 83. preveo, to je izašlo u časopisu Polja. Taj autor, mi smo se raspitivali ko je to, onda smo pitali Bojanu Pejić kao velikog stručnjaka. Rekli smo, ima ovaj autor, on se zove Baudrillard. Ona je rekla, to je pa sve. Ja moram da kažem da je to prvi prevod Baudrillarda na srpsko-hrvatski jezik. Kasnije su se mnogi naši prijatelji i kolege zaljubili u lik i delo Žana Baudrillarda. Jedan moj prijatelj iz 90-ih je sastavio čak i bibliografiju prevoda Žana Baudrillarda. Ja sam njemu, znajući da radi tu bibliografiju, stalno rekao, jedno 3 puta sam rekao da se prvi Baudrillard pojavio u časopisu Polja. U grupi Autori Magla, on je rekao, ma ne. I u njegovoj bibliografiji, u stvari, kao prvi se navodi neki zagrebački prevod iz 85. Ali to je ono kao pasanje. Eto, dobro, idete da vidimo dalje. Iskažem, to je bilo jedno vreme, jedno vreme nevjerovatnog u stvari intenziteta za samu grupu Autori Magla. Mi smo za te 2 godine stigli da odemo i do Pariza, Toulouse, po Jugoslaviji smo imali jedan projekat za Bijenale mladih u Rijeci, gde smo u stvari radili nešto što bi se danas moglo nazvati proto-mural. To je opet bio, u starom gradu Rijeci su postojali ruševi, napuštene kuće. Mi smo na tim kućama dodavali, slikajući neke, sve obične, odnosno neke dekorativne delove docrtavali u smislu karijatida. Nekako bi, možda bi se u tome moglo prepoznati i nešto što danas neki street art ili već šta, ali to se zvalo Arte delle Rovine, to je opet bio
tekuća dešavanja i avangarde i neoavangarde. Ja sam uvek mislio, a i danas mislim, da je za jednog umetnika koji se formira ili koji radi mnogo podsticajnije gledati dela stare umetnosti, jer iz njih može čovjek da izvuče neke drugačije konsekvence. Dela koje nastaju sada su već završeni odgovori partikularni. Da kažem, vi ako volite Maljevića ili ga citirate ili sve, ja sam se na kraju nedobro malo ironično i poigrao sa tim, ali kažem, to je prosto nekako završena stvar. Kada čovjek gleda Pier della Francescu ili Van Eycka ili vizantijske freske, odatle može da se izvuče mnogo što. U krajnjoj liniji. Ali staro, kad kažeš staro umetnost, da li tu postoji neka preferenca? Da li se krećeš između renesanse i Vizantije, ili je to podjednako? Da li su kritici podjednaki? Da li ta priča o restauraciji, koja je možda isto zanimljiva iz studentskih dana, kada ste išli? Ja sam nekako... Je to neka lična potreba za erudicijom? Ne, to je jedna... Tu moramo krenemo još neka koreka natrag. Moj otac je predavao zimno slikarstvo. Tada su se... On je... On je počeo stvari da radi u Peći. Kada je završio akademiju, prvih nekih godina radi u srednjoj umetničkoj školi, on je dosta bio vezan za tu sredinu i ja sam... Moram kažem da su neke prve knjige ozbiljne umetničke koje su meni pale u ruke u preškolskom nekom uzrastu su bile iz Vizantije i iz renesansa. Ja sam nekako... Meni to prosto niko nije naturio. Jer da mi je neko rekao sad gledaj ovo, ja bih rekao ne. Prosto ovako nekako bilo i on je svake godine vodio studente na ekskurzije i tada se išlo i u Prizren, i u Peć, i Rečane, čak i u I ja sam negde već u prvom osnovnom recimo izrazio želju da idem, ja sam pominjao to svoje neko odrastanje sa tim mojim sestrićem Davodom Pešićem, mi smo se našli na tome, ali ja sam nekako uvek, ja nikad nisam došao u iskušenje da se profesionalno bavim istorijom umetnosti, pogotovo ne Vizantijom, ali upoznavanje tvoje te materije, se akumuliralo. Ovo će možda zvuči tako uverno, ali ja mogu da kažem da je ovde, šta znam, neko gleda Formulu 1, ja odem u Kapadokiju u kojoj nisam bio, ali recimo u Gruziju odem negde na kraj sveta, zato što prosto, eto, to je neka moja mala slabost, ali deo toga sam ja negde posrednje ugradio u ovo. Znači, ja moram da kažem da su ove slike koje su nastajale 81. druge, konačno prikazane 83. Ovo što se vidi s leve strane je na ovoj izložbi. I ovaj rad isto u muzeju. Ovo je sad malo jedan, da, to je jedan objekat i meni tu bio potreban taj prostorni akcent, onda sam ja u stvari htio da postignem neki efekt potpunosti oslikanog prostora hrama, a ovih 8 u stvari slika su nastale ipak na jednoj jakoj konceptualnoj osnovi. One se zovu pesme s pesmama i one prosto 8 tih slika prati 8 stihova, 8 strofa te velike pesme i u stvari ja sam nešto razmišljaju o Scriabinu, sinesteziji, o tome kako zvuk, pa makar to bio zvuk stihova, se može dobiti neki vizualni, koloristički korelac. Znači, svaka od tih strofa ima svoju neki narativnu potu.
gornji levi ugao je taj koji ima taj neki ceremonijalno otvaranje. Sada ovako je to, da. I to je sad možda naša istorijsko-umetnička ta teza oko učenog slikarstva, koje nas ne volimo tako da dajemo. To da ne. Da, možda da se. Ove prethodne dve slike su u jednoj veoma značajnoj kolekciji, domaćoj sada, a ova je od Narodnog muzeja. Ovo su te tri slike tog tipusa koje su prikazane u stvari nedavno u Banja Luci, zato što je taj digitalni sedi to bolje snimak. A ovo smo mi u Francuskoj, Alterim Lanžom. Mislim da što je to kronološki. Ovo je ta izložba u Toulouse. 83. je bila moja izložba u... To je ono što smo govorili da je SKC bio neka vrsta laboratorije. Ova izložba je prethodno bila u Rimu. Ja sam nekako pošao od onog Benvenuta Gozzolija i slike procesije u Palati Medici i Rigardi. To je neka procesija koja prolazi po 7 gradova, to su bile makete. Ja sam posao galeriju žutim pigmentom, pošto je ta zelena bila. Još uvijek postojeći. Ne, da, tad je još postojala, da, sad mislim ne, da, više ne. I, ne mogu kažem da su moje postdiplomske studije negdje prošle u toj nekoj strašnoj dinamici. Ovo je došlo na kraju vreme te neke magistarske izložbe. Moja magistarska izložba je bila u 2 prostora. U galeriji Studentskog kulturnog centra, ona se zvala Inat i čisto, opet u čast jedne odavno srušene crkve uravljenja, gdje su ostali mozaici koji su snimati, jel? Otuda ta koloristička to je, znači ja sam imao potrebu da se malo pojedem sa tim prostorom. Ja sam zatvorio te prozore, da ih je kvazio poziritam. Da, opet je ta priča negde uvodi i sakralni jedan ambijent. To je nešto što je sakralni, da. E sad, evo i ovo u galeriji fakulteta likovnih umetnosti je bio drugi deo te izložbe i to je te neke slike iz ciklusa Frančiska, evo ovo. One su kasnije bile na ovo nažalost kapanicima delom. Te dve slike su bile na Venecijsku. E sad, ovde se uvodi još jedno dodatno poglavlje. Nažalost, ovo je rekonstruisani snimak, ja original znao. Ovo je takođe sa izložbe u Banja Luci. Te iste 83. godine sam imao prvu izložbu u Tübingenu, u galeriji čuvenih kolekcionara Dacića. Meni je žao što ta kolekcija nikad nije prikazana ovde, ona je vrlo značajna. Ne samo zbog činjenice da su Dacići bili jedni od zaista retkih ljudi koji su obraćali pažnju i kupovali konceptualu tokom 70-ih godina. Vratili su, a mislim, oni su svoju neku priču otvorili sa Dušanom Otaševićem i Veljićem, naravno Damjanom, sa kojim su oni bili vrlo bliski, ali su oni bili, bez obzira što je Žika iz Leskovca, Ingrid je iz Leskovca isto, odnosno ona je Nenica čiji su roditelji radili u svojim štofarama u tom gradu. Oni su zaista u to vreme doživljavali sebe kao Jugoslovene i
95. imao ponovo izložbu kod njih i onda sam radio neki specijalni agent i ovo je to taj rad koji se zvao nepravilno prisutno. U originalu je on imao i pozlačeni pod. To se ogledalo mnogo više nego ovdje. Dobro, ovo je sad isto jedna slika i jedna izložba 86. Ja vam kažem, 85. godina smo Vlada i Vladimir Nikolić i ja smo se na neki način odvojili od Laterinaga. Jedno vreme su oni nastavili da izlažu po tim. I 86. godine, već sam pominjao da sam bio u Jugoslovenskoj narodnoj armiji, kada sam to izlagao u Veneciji. Meni je bila negdje posle toga zakazana izložba u salonu. Ono što ajde sad neću baš u detalje, ali da kažemo da sam u toj Jugoslovenskoj narodnoj armiji zaključio naslutio i zaključio nekoliko stvari. Možda nisam sebi do kraja mogao da priznam da moj život i moja budućnost neće biti onako kako sam zamišljao. Nekako prvi put sam osetio da je moguće da stvari krenu u nekom lošem pravcu. To je bilo... U kom smislu? Neke anticipacije? U smislu nekog nasilja, da. To je baš redno da je neko mogo tada u tom trenutku, da. Ja sam imao tu neku sreću da sam vrlo brzo, da ne kažem, posle nekoliko dana u toj instituciji, sticajem potpuno bizarnih okolnosti. Postao vlasnik ključ od jednog do tega. Ja nisam mogao odmah da ga koristim, naravno sam mogao da se izdvojim. I makar bi to glupo zvučalo, ja sam u vojsci napisao svoj drugi roman i priredio jednu izložbu akvarela koja je posle bila u Smederevu, koja je meni bila vrlo dragocena. Ja, nažalost, nemam svega nekoliko manjih komada, ali jedan, mislim, jako važan tekst Lidije Nerinik je pratio taj razlog. To se izložba zvala 50 prigovora jereticima iz Bosne. To je neka ta priča o inkviziciji, o jereticima. I u stvari su ti radovi, ti akvareli su se negde nadovezivali na ove koje smo videli negde na početku. Oni imaju jednu formu inicijala, pseudopisma. Međutim, Beograd iz kojeg sam ja otišao, koji je, da potrebim ponovo jednu novotalosnu sintagmu, koji je plesao sa tranzistorom na uku, ja sam se vratio u jedan potpuno promenjen. Nešto se tu desilo. Te 86. godine, kao da je pukla neka kičma, to nije bilo vidljivo. Ja sam samo intuitivno osetio da to više nije taj. I ja sam nekako u svojim ranijim periodima bio jako vezan za Antonena Artaud i njegove tekstove o kugi i o pozorištu kugi, o spektaklima. Evo sad, gledam svoje studentče dolaze u iskušenje, da im svakako preporučim da to je, Antonen Artaud je jedna zaista partijska figura i ti tekstovi su možda negde iščašeni, ali oni negde fokusiraju tu zarazu, tu kugu kao metaforu. I makako ovi radovi koji su prikazani na izložbi u salonu, kao što vidite između 82. i 88. godine je uklanjena Tea Peć, oni negde fokusiraju čak i nekim tekstovima ove taj cimborin, ja sam negde pošavšao baldahina, uvek volao da imam tu neku zatvorenu formu, građevinu unutar galerije. Ovo je, dakle, unutrašnjost ovog objekta. A tu se sad vidi neka arhitektoničnost, kako kažem. Jesno, ja sam
biografiji. To je bio jedan koncept. Ja se uvijek nekako vraćam tome, to ima neki dodir sa alhemijom, koja je meni u stvari negdje jako okupirala možda u to vreme. I šta znam, onda su stvari počele da dobije neki drugi. Znači, taj zaokret 86. da li se vezuje za određeni... Ja ne mogu da kažem šta je konkretno to, ali mene u toj vojsci fasciniralo što su se svi zaposleni u toj instituciji prema čoveku koji je bio mrtav i tada već 6 godina odnosili kao prema živ. Meni je, kako kažem, oni su mu se obraćali kao da je živ. Na vlasti u mojoj zemlji su tad bili u stvari jednogodišnje zamjene. Neki deputati, toga, tako da nekako ja sam, kad sam se te zime obrio tamo, opet sam se poslužio nekim istorijskim referencama. Znači čovjek ovako iz nekog kao magistriraš, završiš sve škole koje možda završiš i onda te sad čeka godinu dana nečega, ne znam se šta. Onda čovjek ode tamo u tu zimu i nađe se u jednom sobi sa 80 ljudi. I onda kaže čovjek, dobro, ja sad ostavljam ovaj mozak, ću da izvadim, pa ću da stavim tu u čašu, protezu i posle to prođe praktično, nije bitno. Onda se naravno desi i druge neke okolnosti, ali onda čovjek počne da sa radoznalošću, ja mislim da je radoznalost osnovni preduslov svake vrste bavljenja umetnošću. I nekako čovjek sa radoznalošću počne posmatra sve u sebi. Ja sam onda shvatio, pošto to nije bila nikakva vojna jedinica, to je bio neki aerodrom. U stvari nefunkcionalni aerodrom, u stvari neko groblje aviona, nešto, ne zna se šta, neka kazablanka, neka kiša pada, neki avioni kisnu u daljini, neka crvena svetla se pale, neki hodnici, beskrajni gde su šah uzorci crno-bele pločice. Onako čovjek, ja sam rekao, ovo je ili sanatorijum, ili benediktinska oblačija. Onda čovjek jedno shvati da se abstrahuje to oružje sve, da se jednom našao jednom kolopletu, ajde neću kažem jungovska situacija, ali jedan koloplet arhitektura, nastrašni, počevši od onog magijskog kruga, koji je kolo, onda ta struktura vremena, to je meni bilo potpuno fascinantno. Znači, na sve se postrojavaš se za ništa, za vezivanje petne se postrojava. Znači, prosto da se ekonomija vremena razreši, uvode se nizove besmislenih rada. Znači, ritual. I onda sam u stvari počeo pišem knjigu o tome. To je vrlo interesantno. Ja sam ovaj isti ili sličan put koji sam prošao u vizualnim umetnostima, prošao sam i u književnosti. To je bila generacija takozvana nova srpska proza, govorilo se mnogo o Paliću. Ja moram kažem da sam se to vreme jako družio sa Nenanom Mitrovićem, neka vrsta idolatrije Milorada Palića u našim privatnim krugovima je postojala i poticala mnogo pre nego što je on postigao veliki uspeh sa kazanjskim rečima. Ja i dan danas smatram da su njegove priče daleko bolje nego ovo što je usledilo posle. I prosto i kritičari su onda celu tu našu generaciju sagledavali isključivo na nivou forme. Da li je to Aleksandar, da li je to citat, da je ovo, da li je ono. Znači, knjiga koju sam pisao u vojsci je bila knjiga o vojsci. O jednoj ludačkoj konstrukciji u kojoj nedostaje ključni kamen. Ja sam, znači svako jutro ja sam prozor gledam kako oni pozdravljaju tog čovjeka koji nije živ. Mislim, nekako bilo je potpuno sumanuto. Ali sad nije to bio slogan toga vremena i posle Tito Tito. To je bio dominantni. To je bilo desne. To je možda mogla važiti na početku. Ovo je rasprava. Da, već više nije bilo ni dice. Nisam ne govorio. Dobro, ja sam se po danu vratio sa određenim mišljenjima, vratio sam se Artovu, vratio sam se tim nekim slutnjima, tako da je ova izložba koja zapravo
imenovan naslov, ali je vrlo mnogo 88. Sad ovo je jedan ilti broj koji sam ja kasnije radio u Londonu. Evo, ovo su se izvodite u salonu 2024. Koje u stvari negde isto su neka vrsta konceptualnog rada. Na površini ovih slika su tekstovi koji govore o nemogućnosti postojanja slika. Ovo je portret koji negde najjasnije govori o toj slutnje zla. Ovi tekstovi govori su u stvari na španskom. To je propoved brata Luisa iz Granade, koja se u jednom Buñuelovom filmu koji izgovara glumac Pierre Clementi, koji u stvari igra đavola. U toj nekoj sceni koja se zove Đavolove cipele, iz filma Mlečni put. I dan danas je najznačajniji filma. Tako da je ovo jedna u stvari ta neka uzburkanost. To je tekst, ako ne znam koliko pamćete taj film. To su dva autostopera koji su hodočasnici koji odlaze u Santiago de Compostela, pa stopiraju usput, pa neki neće da im stane. Onda kaže na žabu da se zapuca u kreće drvo i onda se staje zapuca i onda oni vide tog mladića u beloj odeći koji sedi nepovređen dok je vozač mrtav i onda on drži krim i on u stvari taj melankolični đavo koji radio u stvari sa radija se čuje ovaj radio koji je potpuno polovnje. I sad možda naslov koji je jedan od retkih da ne koristi drugi jezik. Suze ovde, tako? Da, suze ovde ničemu ne služe. Šta je sad pozadina? To je taj tekst. Da, počinje, ali to je opis ali u tom smislu te tvoje, kažeš, anticipacije već nekog raspada. Anticipacije ima, Artovi tekstovi su isto ispisani na nekim, to je mnogo, oni su mnogo, ja nisam tad baš bio, ali nekako posle čovjek sada je već neki raspada. Meni se to je desilo u tuževnosti, dakle puta sam napisao neke stvari koje su se kasnije razvoli. Nažalost, postoje. Ali, ne znate, ovo je također njegov grad sa te izložbe koji su zvao Kamen koji zidali i baciše. I ovo je opet sa nekom vrstom posebne nostalgije gledam ovaj rad, to je konačni taj neki Cigurima. On je bio, ta izložba iz salona je kasnije otputovala u Čačak, u Nikšić, ali i u Dubrovnik, kada u Dubrovniku je bila drugačija. Ovo je u stvari, tada je delovala ta galerija Sebastian u Dubrovniku, koja je baš bila nazvana po ovoj samoj crkvi. Ja sam prošlog, ne ovog leta, nego prošlog bio tamo. Meni se zapravo plakalo kad sam vidio u kakvu kičastu suvenirđenicu je pretvorena ta nekada najznačajnija izvršna projektnica Ljuba Gamura i ona se svevela i Dubrovnika sad godinama. Ali to je bila konverzija jedne gotične crkve u galerijski prostor, fantastičan prostor. Sad možete zamisliti da je ovo sad prepuno nekih, neću kažem baš drvenih čaplje, ali nekih vezova i tako nekih svojih suvenira. Ali eto, to je taj, on je ponovo posle izlagan, ovo je taj isti Cigurino Gvozdo. I evo sad polako negdje dolazimo do te izložbe koja je bila u Sebastian, odnosno mi smo sad tu negdje u kraju ove priče, ja sam rešio da se negdje zaustavim na početku tih 90-ih. U tom nekom periodu, ja mislim, vidjet ćete nekoliko još radova koji u nekom jezičkom smislu predstavljaju vizualno pročišćenje. Negdje sredinom 80. godina sam se ja preko Vlade Nikolića, koji je Dom Branka Zbutek upoznavao mnogo ranije, nekako smo se upoznali, zbližili, to je neko čudno vreme gde se isto moglo sad sve jasnije vidjeti šta se to zbiva. On je tada napravio na baroknom ostrvu Gospa
proškripjela ispred terasta na tu jednu prekrasnu galeriju, ono je rasvetu iz projekta. I imali 2 termina godišnje, oni imali svoje starije umetnike i ja sam u stvari za taj prostor napravio izložbu koja se zvala Hijerarhije i koja prati neku podelu anđela i neku priču o anđelima pseudodionisija. Ta izložba je posle prenijeta u Beograd i otvaranje te, evo, ovo je jedan malo ironični ključ čitanja te izložbe, ovo je najemna crkva Santa Maria della Salute u Veneciji, koja je trenutku kad je snimljena ova fotografija bilo u lošem stanju, pa su ti kameni anđeli padali i tu je bilo upozorenje prolaznicima, piše Danger, Angels Dropping. Kada sam se ja upitao, mislim, da neka metafizička... Dobro, opet počinje sa nekom prirodnom, nekim momentom i počinje sa tim pročišćenjem, što si rekao, sa hijerarhijama. Anđeli. I ovo su neki radovi koji su nastali u nečemu, to se sad kaže rezidenci, to je taj pojam, ali u svakom slučaju operacija je postojala nešto se zvala Mala Bohim, to je nešto kao kolonija, ali kažemo, taj Bohim nije bio baš Bohim, bilo je više, 3 nedelje, možda 10 dana, i te godine smo mi radili neke građevinsku školu, bilo je obilje materijala, tako da ga koristim na dotok ruke. I sam napravio jedan ciklus tih kultura koje sam kasnije nazvao prefiguracije. Ovaj rad je jako veliki, on je ostao tamo u kolekciji. I kasnije na izložbi Trigon, evo ovdje će se vidjeti taj rad i ovo je rad na Stelteri, ovo je Hota. I konačno sam ovim završio. Ovo je jedan nedavno rekonstruisani rad, bio je usticao nekih okolnosti. Jedan deo toga prikuta je bio vrlo oštećen. Druga 2 dela nisu bili toliko oštećeni. Ovo je lepo, a bio je sada uspešno rekonstruisan. On se zove Polja Marka, Polja Marsa i u stvari to je izložba u galeriji Sebastian u Beogradu. Ona zapravo nije otvorena, ali je tad bio 9. marta. I bila je napetost velika, tako da sam ja u stvari ukazao to neko otvaranje, ona je otvorena tek možda 10-15 dana kasnije, kada su se stvari slegle i kao neka sad već sasvim jasna svest da stvari ide dođevala. Ovaj rad negdje otvara taj moj ciklus nekih radova koji su rađeni od kamena, škrica i kažemo se zove Polja Marta, Polja Marsa. I ja sam Marsa, da, što je jasno. Marsa je ono što mi se postavlja. Tako da ovo je ta neka priča o mojoj, da kažemo, prvih 10 godina. Prvih 10 godina, da. Ono što se kasnije desilo je dalo neke drugačije odgovore na drugačije izglede. Jeste i neke druge vremenske okvire, ali bilo bi dobro da ostavimo neki prostor za pitanja, ako postoje. Da. I da možda stiga još malo, da kažem, ako isprovociramo Miletu da je neki podatak za njega biznes. Slobodno izvolite ako vezano za bilo koji konkretan komentar ili rad. Takođe, odavno